Здраво свима, јас сам Анджела и добродошли на видео и овој ја Валентина. Ми смо код њих кући и пошто је Валентина требало јуче да снима влог цео дан, али није. Ово ће данас бити њен влог, ја сад идем да је предам камеру. Де си, Лео? Чакам да се наш мудрушка која сам. Maki? Dobar dan. Gdje je bad? A danas je ovo tvoj vlog. O, paži. Ovo je moj vlog. Snimaš sve. Paži. Prijatno svima. Hvala. Izvolite. Vidite, rakvet, to mi je omiljeno. Prelepo. Ali ćemo vas ugojimo. Ne. Kako je i sad ljudi, mi sad sve ovdje sklanjamo dok Valentina i Anđela idu da voze auto, da polažu. Mislim, nisu sad otišli da polažu, nego kao treniraju, ono. Ne znam ko su kapirili. Aj Maraja, sklanjaj, sklanjaj. Sklanjam. Odnosno, lijepo vidim. I ja ću sad vama u ovaj video da vam objasnim šta se meni desilo u školi. Dok ja nisam na tu desenica, ako znate da sam ja imala koronu. Dok se ja u isto vreme šminkam, mada ću više pričati nego šminkam se, tako da, ups. Kako mogu da krenu? Sam ja čudna bez naočara? Ne znam, meni se kaže sam čudna bez naočara. Ne znam. Opadi. Sad ću vam da objasnim što mi se desilo. Opadi, što radiš to? Ups. Dok nisam bila tu dvije sedmice u školi, znate da ljudi su htjeli iz razreda, drugari i drugarice, su htjeli mi pošalju kao domaći, šta su sve pisali sve. Ja sam, kad sam došla u školi prvi dan, meni kaže ova profesorka iz engleskog, kontrolni. I rekao, šta? Meni to kažu i prije, jedno, 5 minuta prije su mi rekli koji vi đaci, što se družim s njima, rekli koji ima kontrolni iz engleskog. I onda sam bila tu, ja rekao, ona neće meni uradi kontrolni. Ona će reći kao, ako ne znaš ti nemoj ga raditi kao kontrolni. I ona meni uradi kontrolni, znaš, ja sam bila uradila jednu puškicu kao da mi pomogne, ono. Ono da koristim jer ne znam, sam bila tu uopšte kao u školi, nemam čas, nemam ništa od toga, ono. I ona je vidjela od početka kako kad sam ušla, znate, ja sam je gledala jer sam se uplašila da mi vidi tu puškicu. I ona dođe dok ja radim kontrolni, ona ima otvori pernicu i da mi vidi taj papir. Ona kaže kao, zašto ti to varaš, ne znam ja šta. Tu se raspravlja, nije mu za kontrolni, mi stavila keca, hvala Bogu. Još uvijek sam dobila lošu ocenu. I nešto mu palo u oko. I kaže mi kao, neću ti staviti keca jer ona već zna da nemam dobru ocenu. Prosek moj nije dobar iz engleskog jer ja nemam pojma engleskim. Ona će reći, ali zato ćeš ići u školi, ostat ćeš duže u školi. I dala mi nešto da joj napiše, ne znam ja šta, kao, ne smijem više da varam u školi i sve to. I onda ona sad na svaki kontrolni iz engleskog, ona mene ovako gleda, kaže kao Valentina, ona ovako pokaže me prstom, kaže ovaj, ti ideš tamo, kao, hoće mi da ostaje sam da me odvoji, ako se ovo kaže, odvoji sa drugima, kao, ja se plaša da ću opet da varam. I majke mi, ja sam se tu iznervirala, znači kad mi je rekla ovo sad ćeš duže u školi, znači ja rekla majci, ja krenu da plačem jer je rekao zašto, okej, varala sam, to nisam trebala, no ja ga nisam baš koristila papira, ali htjela sam da varam. Ali ona mora da razumije da nisam da tu dve sedmice, da nisu mi poslali, ja je kažem, prvo ne razumijem vaš čas kad pričam, znači kad vam kažem da svi spavaju u školi, mislim u razredu, kad imamo je, znači svi spavaju, možda dvoje, troje samo je slušaju. O bože, šta ja radim?
I ovaj, ja kažem, ja ne razumem, a i plus sam brat, on kaže, da, da, okej, ne razumeš, ali nisi treba to da varaš. I on rekao, okej, ajdi, onda na kraju, eto, što mi se desilo u školi. I sad na ovih kontrolu, što sam imala, da mi sam bila tu, osim nje, to isto mi je stala kao, nisi bila tu, kao ono, nisu htjeli da mi daju ocenu. I to je to. Jer to isto je čao to na brzaka, ali majke mi, nastaje koliko se to meni iznerviralo, to znači, sam plakala, ja rekao, roditelji da me ubiju, jer je kao, to nisam nikad pre dobila i oni kao, rekli, ću da imao profesorku, kao, to nije normalno. I moja sestra je imala, ranije dok je bila tu u školi, ona kaže, nije nikad se tako ponašala sa mnom, kao, čudo je bila, zašto se tako ponaša s tobom, a tako nije sa mnom. Ja kažem da ona mene mrzi, znači, od prošle godine mene mrzi, znači, uvek kad me gleda, ako me gleda, no, toliko bezobrazno i kad nešto ne znam, nećete mi objasniti, kad je pitan ništa, znači, da, hvala Bogu, pa mi zadnja godina, neću više vidjeti. O Bože. Inače, mi je tu buddy, čekajte da vam snim. Evo mi ga buddy. I tako to, znači, uglavnom, nemojte nikad da varate, to je jedino što vam kažem, nemojte nikad da varate i kao... Znam da u Srbiji to kod vas nema kao, kao radite kontrolni, ali nećete ostati duž u školi ili da idete sat vremena ranije, tako nego vam odmah stavu kec, kao varala si, odmah ti stavi kec i kažu ti, mislim, tako mi kaže, majka ranije bilo kao, izađeš iz časa i odeš, kao, ali kod vas tako nema. Ja rekao, sada bolje da sam sat vremena duže ili da idem ranije u školi, nego da dobijem keca i već da nemam dobar prosjek iz engleskog, pa da mi bude još gore. I, a svi, znači svi u razlazi isto su rekao, kao, zašto tebe to radi, zašto to tebi to radi, baš je bezobrazno, su bilo u čudu, zašto te, okej, okay, htjela si da varaš, ali mora onda da kapira da nisi bila tu dvije savjeci, da nemaš pojma o čemu se radi. Svi su to rekli, svi, znači, pa radili da su mene branili i eto, na kraju rekla, ne, ne ima da radi, ide sat vremena duž u školi i tako to. I gotova sam, nisam nešto pretjerano se našminkala, ali eto, uglavnom, evo moj outfit, što se to snijam, ali nima veze. I ovaj, ljudi, nešto samo vam kažem, možete izgledam kao da, ne znam, kako da vam objasnim, meni je iskreno blam sad da snijem sa ovom kamerom, zato što to nije ni moj kanal. Ono, nisam ni navikla da snijem i onda malo mi je čudno i ne znam šta ja pričam, ne osjećam se kao slobodna. Znači, možda ste vi to i primijetili da ne mogu nekako lijepo da pričam, ali zato što mi je iskreno najviše prvo blam, zato što to nije moj kanal. Možda u drugim videu kad sam sa Anđelom znam kako da pričam zato što je tu Anđela i nije me blam uopće kad sam s njom. Ali kad uzmem njenu kameru i ovako se sama snijem, ako meni je toliko blam. Ono će mi reći kao zašto ti bude blam, ali ne znam. Ne osjećam se kao, ne znam kako da objasnim, ali eto, uglavnom i da vam kažem lajkujte ovaj video. I ako vam se sviđa, naravno. I lajkujte ako hoćete da snijem na moj kanal. Video sa Anđelom, sa Nađom ako hoće, sa Marijom i sa svima i idemo dalje. Mijam, mijam, jedemo palačinke. Su lijepa za palačinke? Da, jesu, savješene su. Je lijepa palačinka?